Trebate, Blagoje. Šta hoće? Dođi u pet. Znaš gde smo. Viđi, mali, ti znaš da smo ja i tvoj otac bili veliki prijatelji. On je bio dobar čovek. Dobro je vodio ovaj posao. Ja sam uvijek bio uz njega. Tvoj otac je tebe puno volio, znaš. To bez obzira na sva ta sranja koja ste vas dvojica imali u poslednje vrijeme. Ja sam tebe danas zvao da dođeš ovde. I ti kaže, sad ja preuzimam ovaj balon. Miloš je bio jako moralan čovek, koji njega se sve znalo, sve bilo u redu. Ali jebi ga, nije prihvatao neke nove ideje. A ja ću sad ovaj biznes da podijem neki puno visoči nivo. Dijelam se nekim starim partnerima, sa nekim novim partnerima. Jer posao ne mora da čeka. Posao mora da je dalje. Ali to što je najvažnije, to što ja želim da te i pomognem. Ovo je za tebe. Uzmi je. Mali, ti s ovim parama možda u korenu promijeniš svoju situaciju. Da kupiš sebi nešto. Nađeš djevojku. Ne misliš valjda da ostaneš cijel život u onoj vukojebini. Da muđeš krave. Je li to sve? Sedeci, pusti ga, bre, neki da. Napred. A, ti si Stevane. Izvoli, izvoli, uđi. Hvala. Sedi. Kako si, sine? Dobro je, hvala Bogu. Je li je ako tebe tamo najmanje sve u redu, je li? Jeste, hvala. Nego, vidi Stevane, ja sam pažljivo pogledao rezultate sa Miloševe autopsije. Tvoj otac je u proteklih nekoliko godina uzimao lek docetaksel. Moram ti priznati da je te lek ostavio tragove na njegov kardiovaskularni sistem. I, nažalost, tih tragova ima previše. Ricin je toksin koji se proizvodi od semena ricinusa. Veoma liče na zrno pasulja. Otrovan je u malim dozama i teško se otkriva prilikom autopsije. Ricin izaziva mnogi simptome, tahikardije, otežano disanje, prestanak rada srca. Ali toliko brzo izaziva smrt da ti simptomi vrlo često budu neprimećeni. Da naokolišim, sine, tvoj otac Miloš je otrovan. Thank you.
Jesi, doktore? Zvati ću kasnije. Blagoje, čujem da si stigao. Nisam verovao da ću tako brzo vidjeti. Kao kažu Danci, cilje penje. Ti mene nisi potražio. Pa rekao da se javim. Da dođe na pregled. Nego meni nešto drugo srce slaba. A to je kad se prijatelji razilaze, kad se zaboravljaju. Vidi, molim te, Blagoje, nisam te zaboravio. Ja sam Miloš sve platio. Miloš više nema, ali ja sam tu! Sad si meni dužan za 10 godina s kamatom, jasno? Bravo, doktore. Ovako ćemo od sada. Mjesec po mjesec. Sve doktore zabravimo. Ajmo, momci. Blagoje. Ti si meni dužan. Šta liš? Blagoje. Ti si meni dužan. Ja tebi dužan. Ja sam znao da ćeš ti da dođeš. Ti znaš, Blagoje, da bi te Miloš ubio. A ti si otvorio Miloša. Što ne kažeš, čoveče? E, to nisam očekivao. To mijenja stvar. E, pa, doktora, baš sam ti dužan. I te kako? Evo ruka. Samo znaš kako, doktor? Nije sve u parama. Ljudi smo, bre, pizdemo materina. Ti da mog kuma druš, majku, ti jebe u pičku, bre! Majku, ti jebe u pičku, bre! Jel ti biznis, doktore? Ti! Oh,
Ubi! Ubi!